Poštovani gledalci, dobrodošli u najnovije emisije našeg mobilnog kanala X33. Zapratite nas, lajkujte nas. Sa nama danas u studiju doktor, istoričar i jedini čovjek sa Balkana koji je bio na Valdajskoj konferenciji gde je predsjednik Ruske federacije Putin imao jednu više nego zapaženu ulogu i da je otvorio oči svetu. Aleksandar Raković, Aleksandre, dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Aleksandre, ono što me sada najviše zanima, vrlo skoro je bila ta konferencija. Prve neke utiske vaše o samoj konferenciji, pa ćemo onda ona ozbiljnije i suptilnije pitanje koja interesuju naše gledalce bez danjega, koja se tiču Istočnog fronta i naravno trenutne potpuno uzavrele situacije geopolitičke. Pa bio sam jedan od 140 učesnika na toj konferenciji iz čitavog sveta. Ja sam inače odranije ekspert Valde kluba i tako sam i pozvan na ovu konferenciju. Imao sam tu privilegiju, dakle, da budem jedini iz prostora nekadašnje Jugoslavije. Ostali učesnici bili su uglavnom van Evrope. Bilo je nekoliko iz Evrope, ali uglavnom ne dolaze ni ti stari eksperti Valde kluba, jer imaju probleme zbog toga. Zbog toga što ih njihovi univerziteti i instituti mogu dovesti čak i pod mere kazne ukoliko se pojave na tom vrhunskom naučnom skupu u Rusiji, koji je u tom smislu nauke i struke kao ruski Davos. Dakle, tu se diskutuje o ključnim problemima u svetu, ključnim pitanjima i predlažu se odgovori. Tako da je to onako prilično interesantno da sam imao priliku da čujem kolege koji kažu prošle godine nisam bio zbog toga što su mi u Francuskoj pretili da ću dobiti otkaz ako dođem. I to ljudi u najvišim naučnim zvanjima, dakle, koji ne mogu da dobiju otkaz, osim ako ne naprave neko krivično delo. Dakle, ali dotle ide ta paranoja zapadna. Tako da, ali u svakom slučaju to je skup vrhunskog ranga na kome se okupljaju profesori, naučnici, ekonomisti i diplomate i ruski državni vrh. Bilo je, dakle, pored Putina, pored Lavrova, bili su članovi Putinovog kabineta koji su takođe sa nama imali priliku da razgovaraju. Odnosno, mi smo s njima imali priliku da razgovaramo. I sve je to format diskusije. Dakle, to nije Putinovo predavanje nama. Znači, to je Putinova diskusija s nama. Znači, Putin razgovara s nama. Isto tako Lavrov razgovara sa nama. Dakle, oni nama daju tako na značaju. Nije to nikakav... nismo mi došli tu po organizatorima i po ruskom državnom vrhu njih da slušamo samo, nego da razmenjujemo mišljenja, da oni slušaju nas i da zajedno dođemo do nekih i rešenja koje bi bila korisna za, i za nas, i za njih, i za čitav svet. E sada... Znate, ono što je meni najviše tu upalo u oči, a dobro sad, ima jedna čuvena rečenica, babi je milo ono što je se snilo. Kada je Putin u jednom trenutku rekao, onako vrlo jasno, Odesa je ruski grad, ja sam naravno odmah pomislio, ok, hvala Bogu, žargonski rečeno, neće se zadržati samo na ovim teritorijama koje su oslobođene i konačno anektirane, oslobođene, koje su na ivici da budu potpuno oslobođene. I prisajedinjene. I prisajedinjene. Nisu anektirane, bili su referendumi. Lapsus lingve. Dobro. Prisajedinjene i to je sada Ruska federacija. Ja sam u tom trenutku pomislio, ok, ti krenuće Rusi i oslobodiće i prisajediniće i Odesu. Odesu sigurno, ali koliko sam mogao da čujem, pola Ukrajine. Dakle, od Harkova do Odese sigurno. I sad je ovo vrlo važno što ću reći, zbog toga što sam ja na svojoj sesiji, kada je bila tema, sesija je bila ruska civilizacija, ja sam naravno imao drugačije mišljenje od ruskog državnog vrha. Ja smatram da je Rusija pripada pravoslavnoj civilizaciji, a da nije samosvojna ruska civilizacija. Pa sam tokom te sesije rekao, dobro, ako pravite civilizaciju u okviru granica Ruske federacije, šta je sa Belorusijom, šta je sa Ukrajinom, šta je sa... Pa sam sad već tamo ređao šta sam imao da ređam i pitao sam šta je s Kijevom, jer Kijev je majka ruskih gradova i Rusija nije kompletna bez Kijeva, tako sam rekao na toj sesiji, gde sam ja bio među onima koji su imali referate. Interesantno je da su tu moju rečenicu ruski mediji veoma prenosili. Prema tome da im je to bilo važno. Dakle, kada govorim polu Ukrajine, što sam mogao da čujem
na konferenciji Valde kluba, mislim da je to sigurno. Dakle, i Kijev nije zatvorena tema, očigledno. I ovaj, samim tim što postoji takvo interesovanje, da prenesu mišljenje jednog istoričara iz Beograda, koji doduše barata činjenicama. Dakle, zaista Rusija nije kompletna bez Kijeva. Zaista je Kijev majka ruskih gradova. Zaista je to fundament ruskog državnog identiteta se nalazi u Kijevu. Ovaj, tako da, eto, po tome mogu da zaključim koliko mogu da dosežu te buduće granice Rusije i te prirodne Rusije, kada Rusija reintegriše čitav prostor. Dakle, od Harkova do Odese svakako, znači do Dunava svakako, a Kijev sasvim moguće. Sasvim moguće, jer Rusi su severni narod, oni su navikli da žive u surovim uslovima. I ljudi, severni narod imaju gvozdenu disciplinu. To se može vidjeti i po Skandinavcima, i po Nemcima, čak i po Holanđanima. Oni nisu tako severni narod, ali oni su oteli od mora 70% svoje zemlje. Kao što su Rusi od šume, od leda, i Skandinavci od leda. Dakle, to je takav mindset, takav um. I oni će polako ići ka svom cilju, a taj cilj sam siguran da će ostvariti. Dakle, ne vidim nikakav prostor da Zapad pobedi Ukrajini i da polovina Ukrajine, u koju može spadati Kijev, bude u Rusiji. I sad, naravno, vraćam se na ono što sam zaboravio da kažem, a hteo sam, pomegla mi misao. Posle napada na Kijevsko-Pečarsku lavru, okupacije Kijevsko-Pečarske lavre, ponižavanja Moskovske patrijaršije u Ukrajini i tako dalje, siguran sam da će Rusi servirati osvetu hladno. Onako, oni su hladan narod u tom smislu, nisu mediteranski narod kao Srbi, mi obično na vatru odgovorimo vatrom. To je takvo podneblje ovde. Vole ljudi da se svađaju, kavgađije su i tako dalje. Premda i mi učimo sad u ovom teškom okruženju da malo budemo i parničari, što su Hrvati već naučili vekovima pre nas, da budemo parničari i da polako ostvarujemo svoje pobede. Dakle, to su lekcije koje savladavamo, čini mi se, vidim već neke pomake u tom smislu, ali kada je reč o Rusima, dakle, ta disciplina će sigurno njih dovesti do onog, do rešenja koje su naumili pola Ukrajine i najverovatni Kijev. Što sada dovodi nas sve u jednu situaciju da možemo već sada da zaključimo, zato što to lagano pred našim očima postaje objektivna stvarnost, da je NATO, u redu, jeste tragedija, dva, u stvari jedan te isti narod ratuje međusobno, Sloveni, kao narod takođe, ali NATO ovde doživljava kolosalan neuspeh. Da li su oni po vama to očekivali ili su zaista očekivali da će Ukrajinci pružiti veći otpor? Ukrajinci pruže ozbiljan otpor. Ozbiljan otpor. Ali da će, ok, jedno je otpor, ali da će uspeti da odbrane ono što Rusi žele da oslobode? Jer očigledno to se neće desiti. Pa to se neće desiti, ali, dakle, Amerikanci su, kad vidimo po tim biolaboratorijama koji su imali tamo, proučavali ukrajinsku genetiku, jer je to ista genetika kao i ruska. To je ruska genetika. Dakle, oni su imali nameru da nešto urade sa stanovništvom, da eksperimentišu na genima. I samim tim što su geni isti, ista je i borba. Dakle, oni su iz istog miljeja i iz istog podneblja, iz iste nekadašnje države i tako dalje i bore se na isti ili sličan način, s tim što je Rusija mnogo jača. Ali je Ukrajinci su pružili ozbiljan otpor. Dakle, osim tih prvih velikih udara koje je Rusija imala u prvih, recimo, mesec dana, kada je osvojeno, odnosno oslobođen najveći deo teritorija koji danas drže, nije se ni ruska vojska nije previše napredovala. Osim Soledara, Bahmuta, to su bile velike pobede. Naravno, Mariupol je bio, ali on je bio u onom prvom koraku, kada je već ukrajinska ova paravojska bila okružena u Azovstalu. Tako da sad to ide polako i izvesno da Rusija u stvari iscrpljuje Zapad, a sad će Zapad biti dodatno iscrpljivan u ovim sukobom na Bliskom istoku. Tako da, pošto je to tako taj severni um, ajde da kažemo skoro nordijski um koji imaju Rusi, severni um,
doduše kao i zapadnjaci, oni su proračunali jedni i drugi svoje snage i proračunali su snage ovog drugog i mogućnosti onog drugog. S tim što Zapad ipak u Ukrajini ratuje na tuđoj teritoriji, a Rusiji na svojoj teritoriji. I to je velika razlika. I u jednom momentu to će morati da pukne. A onda kad pukne, onda je to kao kad pukne brana, onda voda sama nadire i ne može niko da je zaustavi. Tako da će to biti i u Ukrajini. Interesantno je kada je bila ova konferencija, nisam to čak ni svojoj porodici pričao. Pa znači imam neku ekskluzivu. Pa na neki način da. Taj Poljana 1389, tako se zove hotel gde je Valdajska konferencija. Interesantno je da prilično asocira na Kosovo polje 1389. I tu se nalazi ta velika konferencijska sala i hotel Valdajskog kluba. Oni su veče pre početka naše konferencije gađali kuću Margarite Simonijan, direktorke Russia Today, koja se nalazi pa jedno 30 km odatle. Znači u Sočiju. Da li su oni to uradili u vezi sa, evo sad to, o tome prvi put pričam javno, da li su to oni uradili zbog naše konferencije na kojoj je bila i Margarita Simonijan? Da li je to bila neka pretnja i tako dalje? Ja to ne znam, ali ne može se isključiti. Zašto bi oni sad gađali neku privatnu kuću u okolini Sočija, baš dan pred početak naše konferencije. Dakle, eto, baš dan. Kao da je bila neka poruka u pitanju. Dronovima su gađali njenu privatnu kuću. Dakle, i ona je tu s tog podneblja, ona je Jermenka, dakle, to je sve blizu. Soči nije daleko ni od Jermenije, to je Kavkaz, dakle, taj hotel se nalazi u stvari na Kavkazu. On nije na ovom morskom delu Sočija, nego na Kavkazu. Tako da, pretpostavljam da je to imalo veze s tim, ali ne mogu da garantujem. Mislim, samo sabiram jedan i jedan. Oni su, ako su hteli, mogli tu poruku Ukrajinci da pruže bilo kog drugog dana, ali nešto kao da im je bilo da važno da to urade sada, baš dan pre početak naše konferencije. Ali evo, ako ja sad mogu da saberem jedan i jedan, a i naši gledalci koji slušaju vaše izlaganje, pa znate kako, Aleksandar, ako se hotel zove 1389, onda postoji velika mogućnost da je hotel dobio pa ne čak i toliko simboličan naziv po Kosovskoj bici, a pošto su Rusi prijatelji Srba, onda se tu slavi srpski mit, pa možda negde i povratak na Kosovo. Zove se Poljana 1389. Što je još simboličnije. Apsolutno, da, ja ne verujem u slučajnosti. Na kraju, možda ni mi sami nismo dovoljno svesni onih nadprirodnih tih veza koje nas povezuju i Božje volje. Dakle, to ne treba isključiti uopšte, Božje volje. I ne treba isključiti uopšte da je taj sukob u Ukrajini koji se događa u stvari rat sa duhovima podnebesija. Dakle, da je to u stvari rat sa demonskim silama. Mislim da i Rusi sami koji ratuju tamo možda mogu i da primete to. A da Ukrajinci nisu ni svesni toga, u što su se upleli. Ali to su sad tumačenja koje ja recimo kao istoričar ne bi trebalo da dajem. Jer ja nisam ni teolog i tako, ali mi se tako čini. Dakle, previše se tu nekih stvari uplelo da nije ovo običan rat što se dešava u Ukrajini. Aleksandre, ja upravo u mojim emisijama, pošto ja moram da se služim civilnim rečnikom, i teško je da tretiram, evo upravo recimo ovakve zaključke ili recimo takvu vrstu narativa da ćemo mi pričati tako da ćemo koristiti termine iz Biblije. Međutim, ja njih apsolutno smatram živototvornim, suštinskim i volim da se poslužim tim terminima. I upravo bih se nadovezao na ovo, recimo Aleksandar Pavić, kad je bio ovde skoro gost, mislim pre jedno mesec dana, je rekao isto nešto što sam ja pomislio u jednom trenutku kada je trajao rat u Ukrajini, da Ukrajinci ili NATO već, žrtvuje svoje ljude, malte ne kao u nekoj formi nekog rituala. Kao da je to jedna vrsta jednog satanskog rituala i prinošenja ljudskih žrtvi da bi
se time hranio taj neki negativni entitet kojih Ukrajinci nisu i svesni, jer oni tamo brljaju neka Valhala, nekakve budalice, imaju naravno nacističke simbole, nacizam je duboko bio ovaj pomezan sa okultnim, odnosno demonskim, i sa druge strane imamo zaista jedan pokušaj da se na hrišćanski, ali hrabar, stameni, viteški način bori protiv ovoga. I ja sam sad bio malo duži, ali apsolutno se slažem sa vama. Pa, demonska energija je prisutna. Ona se vidi tamo na tom prostoru i evo, mislim, baš po tome, dakle, taj neki nasilni paganizam koji se tamo stvara, i nacizam, i, dakle, vidi se da je nešto tu iščašeno do kraja. Tako da Rusima neće biti lako, to su velike pobede koje se ostvaruju u takvim bitkama. I to su pobede za pomoć čitavom čovečanstvu, jer nema dileme da kad pogledamo ostatak sveta, on je ili na ruskoj strani ili neutralan. Svi ti koji su neutralni, oni su takođe na ruskoj strani, ali imaju svoje razloge i ekonomske i bezbednosne da u stvari ne smiju da se kače sa Amerikancima. I onda vode računa, ali to prisustvo velikog broja zemalja, pokreta nesvrstanih i tog Kine i drugih u Sočiju pokazalo je kakav je odnos prema Ruskoj federaciji i predsedniku Ruske federacije, znači on je pozitivan. I to je svakako važno, i kad gledamo taj protokol sedenja na konferenciji, na diskusiji s Putinom, kad vidimo da ima prosto sve ima logiku da zemlje BRICS-a sede u prvom redu, dakle Putinov kabinet, zemlje BRICS-a i nekolicina učesnika sa zapada, koji su tu da pokažu naravno da nije zapad protiv Rusije. Mnogi sa zapada ne mogu da dođu. Jer zaista sam čuo od ljudi da imaju, pored tog francuskog naučnika kome su pretili prošle godine, da će to biti otkaz ako dođe, pa nije došao prošle godine, sad je došao, i svima je na javnoj sesiji ispričao što mu se dogodilo. Dakle, ja sad ne pričam nikakvu tajnu, nego je on na javnoj sesiji to ispričao. Neki koji nisu pričali na javnim sesijama, pričali su mi u četiri oka da imaju problema kod kuće. Govorimo o zapadnjacima, naravno neću pominjati zemlje, jer bi to njih moglo dovesti u neugodnu situaciju. Imaju problema sa medijima, medijskim pritiskom na njih, pa ste naučnici, imaju problema s medijima i imaju problema s tim da se na konferenciji sakriju, da budu što manje primetni, da ih ne bi snimile kamere, a njihov moral im nije dozvolio da ne dođu na konferenciju na koju su pozvani. I njihov stav im ne dozvoljava da ne budu prisutni tu gde misle da je pravda. Ali imaju strah. To je logično da ljudi imaju strah. Naravno, sad, kod religioznih ljudi to je drugačije, ali nije ni lako. Ne može ni religiozan čovjek da kaže ja baš nemam nikakav strah. Ja više volim da kažem verujući, ali nema veze. Može, verujućih ljudi, naravno. Verujući ljudi imaju tu jednu dodatnu dozu hrabrosti, ali isto u Bibliji se kaže, budite nevini, ali budite i mudri. Budite i mudri, nemojte budete baš budale. Čuo sam jednu priču, ne znam koliko istinita, kada je Amfilohije vozač vozio brzo, onda kažemo uspori čoveče, kažemo Amfilohije, on kaže pa mi smo u Božjim rukama, kaže da, ali je volan u đavoljim rukama. Dakle, mora se voditi računa. Dakle, mora se voditi računa. Mislim, mi kao verujući ljudi moramo da vodimo računa da se ipak pazimo. Apsolutno, apsolutno. A znate šta mi je interesantno sad? Ja ne znam ni koliko ovo bitno, ni da li bi vama možda prijelo da preterano, recimo, pričamo o tim merama obezbeđenja, recimo, koje su oko Putine, da idemo u sitna crevca. Znam i da je to interesovalo naše gledalci, da ljudi vole da ovaj diskutuju o tome, ali u svakom slučaju ne moraju ljudi da brinu, Putin je obezbeđen jako dobro sa svih strana i tu se debelo vodi računa o njegovoj ličnoj bezbednosti. Da, to mogu da potvrdim, da. Ali ne mogu da govorim naravno o tome, ali mogu da potvrdim da tu postoje prstenovi koji potpuno štite ruskog predsednika i onemogućavaju bilo kakvu neprijatnost i bilo kakvo iznenađenje. Tu iznenađenja nema, dakle tu se danima unapred sprovode te mere obezbeđenja koje su posebno intenziviraju naravno dan kada predsednik Rusije dolazi i ništa se ne prepušta slučaju. Imam, naravno, svoje utiske o tome, neposredne, ali kažem i kao ekspert Valda kluba, ja o tome ne mogu da pričam. Ali, eto, nekoliko dana
pre Putinovog dolaska već se vide naravno ovaj mere obezbeđenja, a kasnije se one sve više i više intenziviraju i ovaj kažem vam nema prepuštanja slučaju bilo kakve situacije i sve se zna. Dakle, ja sam znao to jutro da ću imati priliku da razgovaram s Putinom. Ja sam jedan od 20 ljudi od tih 140 koji su dobili priliku da razgovaraju s Putinom, što znači da sam bio njegov izbor. Iako naravno tu sam imao i svoje prijatelje iz Valde kluba i Fjodora Lukjanova koji je vodio sesiju i druge, ali u svakom slučaju to ne može bez Putina. Tih 20 ljudi, to je njegov, mora biti njegov izbor na kraju ili zajednički izbor organizatori Putina, jer je krug bio drastično sužen. Tako da sam ja to pre podne saznao da ću razgovarati s Putinom i to na način, jer sam već dva dana insistirao na tome da nađem način kako da mu poklonim knjige koje sam donao iz Beograda. A jedna je moja knjiga. Da jeste uspeli, Aleksandar. Da, naravno. Naravno, a onda, naravno, pošto tu ne mogu dobijem odgovor odmah, jer to zavisi od protokola, od mera obezbeđenja i tako dalje, ja sam čekao odgovor, pa onda pitam, to je bilo, mi smo s petog imali diskusiju s Putinom, trećeg sam ja prvi put pitao to pitanje, nisam dobio odgovor. Četvrtog nisam dobio odgovor, petog su mi rekli, pošto ćete vi imati priliku da razgovarate s predsednikom Putinom, vi mu tokom razgovora recite da ste donali knjige onda ćete dati knjige njegovom protokolu. Znači, sve je već bilo perfektuirano na taj način i tako se dogodilo. Dakle, na kraju su knjige završilo njegovom protokolu, ali ako ste primetili na snimku, on se meni zahvalio na knjigama koje sam mu donao i prihvatio ih za svoju biblioteku. Lepo. E sada, za razliku od Putina i Lavrov ima izvanredno obezbeđenje, ali Lavrov će doći i pričati sa vama. A jedan je od najvećih političara, ja bih rekao, i državnika koji trenutno postoje na svetu. Naravno, to je potpuno drugačiji odnos komunikacije nego s ruskim predsednikom. S Lavrovom sam imao 15 minuta priliku. Čak moj uvodni deo s Lavrovom u tom razgovoru treba 5 minuta. Znači, s Putinom je možda koliko minut, ne znam. Ovde 5 minuta i Lavrov je onda meni 10 minuta još nešto govorio i čak smo diskutovali posle oko nekih pojmova. I naravno, s Lavrovom se uvek možete zagrliti, diskutovati u četiri oka i tako dalje, napraviti fotografije koje su i objavljene u našim štampanim medijima i tako dalje. Evo da vas pitam sada onako malo nešto što baš ovako mene golica. Je li Lavrov zaista onakav lav kao što meni deluje da jeste? A neverovatan je lav. Nekako je i duhovit. On ima genijalan um. I Putin ima genijalan um, pazite. Znači, oni imaju genijalne umove. I široko i duboko obrazovanje imaju obojice. I ovi ljudi iz Putinova kabineta koji su govorili su bili fascinantno obrazovani. I ni jedan ni drugi nisu imali nikakve koncepte za odgovore, pazite. Lavrov čak unapred nije ni znao da će da ćemo nas dvojica razgovarati, da ću ja dobiti reč i tako dalje. Znači, nisu to iste mere kao za Putina, znate. Za Putina sam poslao svoju temu za razgovor mesec dana ranije. S Lavrovom je to opušteno. Znači, javite se za reč, možete s njim diskutovati, dobijete, on nije imao u vidu koja će biti tema našeg razgovora, ali je na sve što sam rekao odgovorio besprekorno, zato što poznaje tu stvar. Poznaje srpstvo, poznaje srpski narod, poznaje jugoslovenski prostor, poznaje Balkan, poznaje sav međunarodni kontekst i tako dalje. Nema koncepta. Dakle, on koncept drži u glavi, nema koncepta na papiru, podsjetnika i tako dalje, kao što ni Putin nije imao, ako ste primetili na snimku, nije imao nikakav pisani koncept, on je govorio iz glave. Jedini papir koji je imao je kad mu postavljaju pitanje da on zabeleži da ne bi propustio da odgovori, ali odgovarao isključivo iz glave, što govori o tom poretku koji ima Putin i govori o poretku koji ima Lavrov. Naravno, Putin je onako deluje državnički jako strogo i tako mora da bude s obzirom na čelo jedne imperije. S Lavrovom je to opuštenija varijanta, ali on nimalo ne ostavlja drugačiji utisak genijalca, izuzetno obrazovanog, izuzetno vaspitanog,
Ja bih rekao i sa izuzetnim smislom za humor. On je veoma duhovit. Veoma duhovit čovjek. Da, da. Tako da i toga, baš ta poslednja i fotografija koju smo napravili, na koju se smejemo obojica, bila je neka opaska njegova koja je bila toliko, ja sad znam, ne mogu da ispričam koja je bila opaska, ali je bila smešna opaska, pa smo se smejali i zato izgledamo tako nasmejani. Stvarno je bilo spontani, to je bila spontano izazvana reakcija smeha. E sad, ono što takođe zanima naše gledalce, siguran sam u to, da li je mit, to što mi Srbi volimo da mislimo, želimo da mislimo da nas Rusi cene i vole kao narod. Kakav vi utisak stičete, bez obzira kakav ćete mi sada odgovor dati? A znam da ste, i meni tako delujete, da ste izuzetno iskreni u svojim odgovorima. Da li nas oni zaista toliko vole kao što mi mislimo i cene? Da, cene nas i vole kao što mi mislimo. Možda nas i više cene i vole nego što mislimo. Pa to se vidi i po Putinovim porukama. Srbe možete uništiti, ali ih ne možete slomiti i pokoriti. To je poruka Zapadu bila. On je njima rekao, Srbe ne možete uništiti. Srbe možete uništiti, ali nema, znači, prosto da oni nas mogu da unište kao što su nacisti uništavali Jevreje. To je takva poruka. Ali ih ne možete, ne možete da ih slomite i počinite. Dakle, o tome se radi. To nije poruka samo nama. To je poruka njima, u vreme kada oni održavaju veliku konferenciju u Granadi, u Evropskoj uniji. Dakle, to je poruka njima. U istom momentu oni održavaju tu konferenciju. I to što je on rekao meni, to se svetski pročulo. Pogledajte snimak Sky News-a s te konferencije. Sky News mene utišava. Ne čuje se moje pitanje, imate na YouTube-u. Ostale učesnike ne utišavaju. Kako sam ja dobio reč, kako mi je Fjodor Lukjanov dao reč, Sky News me potpuno utišao i ne čuje se moje pitanje. Vrlo interesantno. Dobro, to liči na njih, znate. A to je, naravno da liči, ali eto, to je i to je nešto. I to je neki značajan podatak koji se vezuje za tu konferenciju i za moj razgovor sa Putinom. Znate šta mi je interesantno, Aleksandar? Ovo je sada, prvo, recimo, interesantno mi je da ovoj sednici Evropskog parlamenta od pre par dana dobijam informacije ozbiljne da se većina državnika iz raznih zemalja Evropske unije ozbiljno žalila da njihovo javno mnjenje ima ozbiljan zamor od Ukrajine, od cele ukrajinske teme. I da to nikome od onih koji su bili na toj sednici nije baš bilo drago da čuju, jer više u zapadnim zemljama i generalno u Evropi ne može ni na silu da se pravi taj narativ i da se gura da Rusija ne valja, da je Ukrajina fantastična i tako dalje. To sad sve ide politički u korist Ruske Federacije. Pa da, i posebno zbog toga što mnogi ti koji su podržavali Ukrajinu danas podržavaju Palestinu, pazite. To je interesantno sad. A to Amerikancima nikako ne odgovara, jer oni ne mogu da prave takve simetrije. Oni, na primer, vide Ruse kao negativce, Izraelce kao pozitivce, ali javno mnjenje tamo koje, na primer, je za Ukrajinu, znatnim delom je za Palestince. Tako da je to vrlo interesantna situacija, neće oni lako izaći iz toga kada je reč o javnom mnjenju. A na kraju, uvek je najbolje da svuda bude mir. Tako, mi sad, kada ovo kažemo, nećemo ništa pametno reći, dakle, to znamo, to svaka mis. Ili kandidatkinje za mis može da kaže. Ali ova situacija sada na Bliskom istoku u stvari je bacila fokus javnosti na Izrael i na Palestinu, a sve više odvojila od Rusije i Ukrajine. Što Rusijama već omogućava drugačije delovanje, posebno kao Avdejevke, gde su sad Rusije u takoj navali da će Avdejevka završiti isto kao Azovstal, Soledar i Bahmut, isto. Znači, vidim da se pravi ozbiljan kota oko Avdejevke, mislim, svaki dan gledam mapu. Pa, definitivno, mislim, nema nikakve šanse. Najbolje se povuku, ali to je to žrtvovanje. Oni će žrtvovati te ljude, oni će ostati u kotlu, Rusi će ih prosto u tokom borbi likvidirati. Umesto da ih spašavaju, da ih izvuku odatle, pa možda će imati više sreće na nekoj drugoj tački fronta, oni će ih ostaviti tu da zadržavaju Rusi. Tako da, i Rusi se, kao što vidimo, znamo, gomiliju sve više i na severu oko Harkova. Ima ih 100 i nešto hiljada severno od Harkova, koji nisu tu da bi tu pili čaj i kafu, nego su došli tu za
neki sledeći korak kada Rusi budu mislili da je to vreme. A ovim sad jako odgovara. Ja ne mislim da Rusi ima ikakve veze sa Bliskim istokom sad i ovim sukobom. Jasno, jasno. Ali ova situacija im ide u tom smislu u prilog. Pritom kada govorimo o tim porazima NATO od Rusa, oni su prvo izgubili u drugom Čečenskom ratu, ako se sećate. I Putin je govorio o tome, baš u tom odgovoru meni, kad sam bio na čelu FSB-a, ja sam primetio da Zapad naoružava čečenske teroriste. A mi smo tad smatrali da ćemo biti s njima u dobrim odnosima sa Zapadom. I sve smo radili da tako bude. Ja sam, kažem, verovao u to. A onda vidimo da oni naoružavaju čečenski teroriste. Znači, taj drugi čečenski rat je bio poraz Zapada, kada je Aslan Maschadov izgubio rat protiv Rusa. Premda je taj rat bio mnogo više fair nego ovaj u Ukrajini. Jer je Aslan Maschadov sa Rusima postigao dogovor da tokom opsade Groznog sve žene, deca i starci napuste grad. On nije pravio živi štit kao što rade Ukrajinci. Nego je rekao, evo, fair ćemo se boriti, pa ko pobedi, pobedi. Naravno, nije imao šansu. Ali možemo reći da je to bio jedan fair potez s njegove strane. Da ne bude civilnih žrtava, nego da se vojske tuku protiv sebe. Jedna protiv drugi. Dakle, tu su pobedili. Pobedili su u Gruziji, u onom kratkom ratu, gde je Gruzija poražena. Pobedili su u Siriji. To je bila velika pobeda i nad ISIL-om i nad NATO. Pobedit će Ukrajini. Samo što je ovo najkrupniji zalogaj. I još jedno mesto gde oni pobeđuju NATO je Arktik, gde Rusija ima mnogo više uspeha od Amerike i Kanade i od skandinavskih zemalja u tom osvajanju Arktika i polaganju prava na ove prirodne resurse koji se nalaze na Arktiku, koji su još uvek neistraženi. I takođe je vrlo važno ovo, kad Putin kaže baš na toj konferenciji, to nije deo onog odgovora meni, ali u drugom nekom, ne sjećam se da li to bio ekspoze, ne, to je bila diskusija. Kad kaže, oni kažu mi osvojamo teritoriju u Ukrajini. A kaže Putin, a šta će nama teritorije? Pa mi imamo toliko teritorija u Rusiji, neistraženih, mi uopšte ne znamo šta sve imamo na našim ogromnim teritorijama. Kaže, mi u Ukrajini oslobađamo svoj narod, a ne teritorije. Znači, to je poenta, narod je poenta, a ne teritorije. Kakve teritorije? Znači, poenta je da se zaštiti ruski narod na prostorima gde je bio ugrožen, gde je bio već u velikoj meri asimilovan, a gde je čak bio izložen i fizičkoj likvidaciji. Setimo se samo u Odesi 2014. u zgradi Doma sindikata, kada je 40 mladih Rusa živo zapaljeno. Postoje to je monstruozno. E, to je ta demonska energija. To je ta demonska energija koja se može videti kod tih ukrajinskih nacista. I to je primer, u stvari, kako jedan nacionalizam deluje protiv sebe. Jer on, u stvari, takvim radikalizmom odbija ljude i usmerava suparnika da se obračuna do kraja sa tim radikalizmom kakav je bio taj. Je li neko nešto rekao tada Zapadu na to? Ništa. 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 Oni nisu... Donbas je svakodnevno bombardovan, nije nikakvih bilo vesti, ništa. To se podrazumevalo kao normalno. Znači, ubijanje ljudi je normalno ako ovi sa Zapada to hoće. I ima jedan grčki teolog, Jorgos Metalinos, koji pravi suštinsku razliku između pravoslavne i zapadne civilizacije. Jer mi fizički izgledamo isto, isto se oblačimo, to je manje više maglovita razlika u pojavi. Ali njegovo tumačenje je da zapadni čovek žrtvuje druge za sebe, a pravoslavni čovek žrtvuje sebe za druge. I to je ta suštinska razlika. Uf, ovo je bilo dobro. Ovo je baš bilo dobro, Aleksandre. A šta je sad, tu takođe meni interesantno, kada se spomenjali ovu vrstu te neke, kako bih rekao, demonske energije. Recimo, kad gledam Zelensko, kada se obraća, ne naravno svaki put, i ne kada je pod uticajem narkotika i tako dalje, ali neki put u obrisu, u licu mu vidim da mu onako prolazi mu ta senka, i to bez ikakvog samoubeđivanja sebe da ja to vidim, da o tome u tom trenutku razmišljam, jer sam skoncentrisan na ono što govori, znači potpuno, kako bih rekao, jedna neutralna faza, gde neutralno posmatram stvari, pokušam i vidim taj obris, doslovce te neke demonske energije. Pa to je Milo Đukanović isto. Milo Đukanović ima tu demonsku energiju. Je li? Da.
To ste videli kod njega ili primetili? Ja sam jedan od onih koji smislio njegovo rušenje, tako da, da se bavio time. Da, okej. Okay, apsolutno, okay. Apsolutno, pa čak te napao je crkvu na onaj način. Pa ko bi to normalno radio? A da nije imao neke, ko zna šta se tu dešavalo? Kakvu je šansu on mogao da ima, na kraju izgubio, je li tako? Ali, kakvu ezoterijsku pomoć radi između ostalo? To ne znam, ali on lično u sebi ima tu demonsku energiju. U to sam sasvim siguran. Ali takođe sam sasvim siguran da su oni koji su ga rušili imali tu bogonadahnutost u sebi. Imali sveti duh u sebi. Nešto nas je nosilo. Neverovatno, ja to ne mogu da opišem ko je to bila, kako je to izgledalo. To je bio neki kao sveti rat za nas. Jer on je napao našu crkvu, hteo je da uništi našu crkvu, da uništi Srbe. Tako dalje, tako da to je bio neki sveti rat u kom smo mi pobedili. Kako tumačite ovo između ostalog što je sada odložen popis Srba? Nije još odložen popis. A nije još odložen? Nije, to je Spajić rekao, on je mandatar, dakle, tek treba da bude izabran. Ne može mandatar da kaže popis će biti odložen. Ali on je to tako izjavio kao da je to već pro forme. To ćemo videti, zato što se popis počinje 1. novembra, a u tom momentu će Abazovića vlada i dalje biti na vlasti. I Abazović je rekao da hoće da sprovede popis. Nije dobro odložiti popis. Srbi će svakako biti većina u Crnoj Gori. I po nacionalnosti i po jeziku. Ali DPS-ovim ekstremistima izlaziti u susret i odlagati popis je potpuno besmisleno. Najbolje da se popis održi u tom terminu kad je vlada Crna Gora odlučila, i Skupština Crne Gore takođe, od 1. do 15. novembra. I sad se dolazi u situaciju da Abazović ne može da odloži taj popis. Zbog čega bi on odložio popis? Znači, on je čak rekao, sve je spremno da se popis održi. I popis treba da se održi. To su slabosti tih crnogorskih separatista koji znaju da ta takozvana crnogorska nacija odlazi u neslavnu istorijsku prošlost. Jer to je jedna tvorevina koja nema nikakvu istorijsku osnovu. Ni jednu zdravu osnovu nema. Aleksandre, ovog trenutka Crna Gora je oblepljena fantastičnim bilbordima sa najznačajnijim srpskim ličnostima do te mere da su neki članovi moje porodice rekli majko moja, pa ja nisam ni znala ili nisam ni znao da je to naš čovek koji je uradio to i to. Ja ne znam da li je Crna Gora ikada lepše izgledala nego sada kada je u toku ova kampanja za popis Srba u Crnoj Gori. Uglavnom, ono sve izgleda božanstveno. Ima lep tekst i lepa slika i tako dalje. Mislim, ne znam da li imate sličan utisak. Pa kako da ne? Pa mislim, to su moji prijatelji. I saborci Gojko Rajčević, koji je na čelu portala IN4S, to je njegov tim ljudi radio. To je dobro osmišljena kampanja. Odlično osmišljena kampanja. Brižljivo su birani i ljudi, istorijske ličnosti koji će se nalaziti na tim bilbordima. I IN4S, odnosno Infors je prvi koji je objavio da sam ja razgovarao s Putinom. To je vrlo interesantno. Naravno, zato što su moji drugovi najpre. Pa je onda politika od njih preuzela i onda je tako krenulo sve. Slovenski medved, Telegram kanal je to preveo, ako ste pratili. Kako da ne? Objavio video snimak i mnogi drugi su se ljudi uključili. Onda je krenula ta priča. Ona je tad počela dobija na važnosti koji je zaista imala kao podrška srpskom narodu. Dakle, to je bila Putinova podrška srpskom narodu. Hoću, pre nego što pitam jedno onako pitanje koje nije vezano za Rusku federaciju, a sada ste mi tu i u Beogradu i Kosta, kada ću imati prilike ponovo da sedem i da pričam ovako sa vama. Jel mislite da će neka forma ruske ofanzive krenuti sada kada kreće zima? Siguran sam da hoću, da. Da. 100%. Okay, pa to... Ukrajinci su već imaju nedostatak vojske, to je jasno. Mnogo ih je, nažalost, izginulo. Mnogo je ranjeno, ne mogu više da se vrate na front. Neki koji mogu da se vrate, oporavljaju se. Rusija ima mnogo veći resurs. Stanovništva, odnosno vojnika, i pritom ta zapadna pomoć će biti sve slabija i slabija, jer se očekuje ozbiljan sukob na Bliskom istoku. Ozbiljan sukob se očekuje. Nema nikakve sumnje da će Izrael biti apsolutno u fokusu Amerike, s obzirom na istorijske veze, na porodične veze, na sve ostalo, tako da će fokus padati sa Ukrajine i to će Rusima otvarati novu šansu. Ja pretpostavljam da je taj severni deo može biti sledeći.
Harkov, Kupjansk, oni su već tu, koliko Kupjanska i Kramatorsk, Slavjanski i tako dalje, a Odesa dolazi kasnije. Šta je problem sa Odesom? Dakle, to je prostor koji ne može se lako osvojiti sa mora. Mora da mu se zbog nepristupačnog kopna, mora da mu se priđe s leđa. I tako da se prilazi onda sa Zaporožja i mora prvo da se zauzme taj prostor da bi se došlo do Odese, osim ako Ukrajina totalno ne kapitulira. Ako ona kapitulira, onda će se sama povući, naravno. Ali to još uvek ne znamo. Dobro je ono što je Scott Ritter rekao pre neki dan, ruska zastava će se samo jedno jutro podjaviti nad Kijevom, a zapadna javnost će se pitati kako je to moguće kad su po njima Ukrajinci pobeđivali u ratu. A u stvari uopšte ne pobeđuju, trpe teške poraze. Tako da je, eto, mi ćemo videti plodove tokom ove zime, te nove ruske ofanzive, kako će se ono odvijati, to zna samo ruski vojni vrh. Mnogo toga što smo mi nagađali, ne samo ruske vojne, i Putin, i mnogo što smo nagađali nije se ostvarilo. Dakle, mislili smo Rusi će sad, pa će sad, pa će sad. Nije se to dogodilo. Mislili smo da će Kijev ponovo biti meta, ali za oslobađanje. Kijev će izvesno doći na kraju. Izvesno. E sad, zašto su se oni povukli iz Kijeva, to je isto naravno pitanje, a oni vjerojatno znaju zašto su se povukli iz Kijeva. Da, dobro, sada već ozbiljni ljudi i ozbiljni analitičari, istoričari, geopolitičari kao vi, sada svi oni se trude i naravno mnogo im bolje ide, apropo prognoza na istočnom frontu, jer izvlače zaključke na osnovu ponašanja ruske vojske u zadnjih godinu dana i onda je kudi kamo lakše, ali mi smo sada otprilike naučili kakav je to tempo, kakav je ritam, kako to ide i sada skoro da i nema, ako je neko zaista ozbiljan analitičar, nema nikakav promašaj u pogledu davanja analize, ali ovo me sad malo i zabrinulo, jer ja sam uporno mislio da sukob na Bliskom istoku neće eskalirati do te mere da se to stvarno pretvori u Treći svjetski rat. Pa neće u treći, ali će biti veći regionalni sukup. Biće sigurno. Šta? A to onda znači da će se umešati Iran? Najverovatnije. Kao neki ili kao u proksi vidu. Ali te arapske zemlje i muslimanske zemlje, kao što Iran nije arapska, ali jeste muslimanska zemlja, i zaštitnik je šita na tom prostoru, Hezbolaha i tako dalje. Oni su ojačali. Hezbolah je jaka vojska sada. Ona ima pritom oreol pobednika u ratu protiv Isila. I ako se sećate jednog momenta kada sirijska vojska oslobađa manastir Malula, to je drevni manastir u Siriji, kada vojnici kleče pred ikonom Presvete Bogorodice, to je poznata fotografija. To uopšte nisu pravoslavni Sirijci, nego to je Hezbolah. Oni kleče pred velikom ikonom Presvete Bogorodice, pravoslavnom. Dakle, oni su na taj način pokazali poštovanje prema pravoslavnim hrišćanima na Bliskom istoku. Uostalo možemo da vidimo i da pogođena crkva pravoslavna u Gazi. I to je neverovatno. Sad smo mi došli u jednu situaciju koja je neverovatna i vrlo teška, da mi imamo dobre odnose sa Izraelcima i Palestincima. Palestina nas je podržala na UNESCO oko manastira naših na Kosovu i Metohiji, dala je glas zajedno s Indonezijom, to su dva presudna glasa za našu pobedu. To ne možemo da zaboravimo, istovremeno imamo prijatelje, ja ih imam, porodične prijatelje, recimo rabina Isaka Asijela, koji je kućni prijatelj naš i porodice moje i ja njegove. Tako da to je tako teška situacija da čovjek ne zna šta da kaže. Juče prekjuče donesena odluka da Makabi iz Izraela, koja je ponos Izraela, igra u Beogradu u hali Pionir. Ja to podržavam, to uopšte nije sporno. Ali su nam skroz ambivalentna osjećanja, jer sa druge strane podržavamo i tu Palestinu, jer znamo kako se ljudi muče, nemaju državu, nemaju... Treba da se to reši sa dve države i da oni imaju mir i jedni i drugi. To je tako, da vide da nađu rešenje, mislim, kogod može da im pomogne nekim pomoći. Amerikanci im neće pomoći, to sigurno neće. Ali ako ima neko da pomogne i ko je krajnje dobronameran, možda će se na kraju ta situacija isto raspetljati oko Ukrajine, pa onda mogu i drugi da im pomognu da reše to pitanje. Dakle, postojanje Izraela se ne sme dovoditi u pitanje.
Izrael je država, suverena, mi priznajemo i tako dalje. To se ne dovodi u pitanje. Niti se patnje jevrejskog naroda kroz vekove mogu dovoditi u pitanje. Isto. To, ne, i mi smo stradali s njima. Naša krv je pomešana sa jevrejskom i romskom u jamama nezavisne države Hrvatske. I na Banjici ovde. Jeste. Znači, mi smo, smatramo ih braćom. Takođe i Palestince smatramo braćom. I ovaj, ne znam, to je jako teško sad. I Vučić i Dodik su podržali teritorijalni integritet Izraela. Nije sporno to, naravno, ne dovodimo u pitanje teritorijalni integritet Izraela, nego samo, ajde nek se dogovore, nek postoje dve države i to je to. A interesantno, Izrael je priznao Kosovo, Palestina nije priznala Kosovo. Znate, imamo i taj moment. Nažalost, i taj moment koji nije nimalo prijatan, ovaj, kao što nije prijatno to što su izraelski avioni bili jednom u svečanosti oko Oluje. Ako se sećate, ja sam tad za politiku dao izjavu da je to krajnje neprijatna situacija, ali da moramo da idemo dalje s obzirom na te spone koje nas vežu s njima iz istorije. I ja gledam koliko god mogu da, kada pričam s ljudima, ne govorim nikad u javnosti o Bliskom istoku, baš zato što mi je to teško. Teško mi je, emotivno mi je teško da govorim zbog prijatelja. Svi su tako. Svima je tako. I svi imaju prijatelje i jedne i druge. Ali oni će se uvek ujediniti oko izraelskih državnih interesa. Da. Čak i ovi koji su strani Netanjahova da stave u zatvor, oni će ipak, kada je reč o državnim interesima Izraela, svi biti na jednoj strani. Premda, naravno, ima i tu opozicije. I vidimo ovo što su upali u američki kongres, ti Jevreji za mir u Palestini i tako dalje. Koji su za mir, ma svi smo mi za mir u Palestini. Zato ovaj, najbolje je da se u ovoj situaciji uopšte ne petljamo, da i čutimo i kao država i kao nacija, da posmatramo to sa željom da se što pre završi. Za razliku od ovog sukoba u Ukrajini da navijamo za Rusiju, pa nema to šta, to je potpuno jasno. Ali ovde je drugačija situacija. Dakle, ovde imamo i sastradalnike naše s jedne strane, s druge strane imamo neke koji su i pravoslavne vere i govorim i o Palestincima i tako dalje, koji nisu priznali Kosovo. Izraelska javnost je protiv priznavanja Kosova. To je odluka države. Ali Jevreji su protiv priznavanja Kosova. Tako da, evo, to je, da to zaključimo s tim, to je komplikovano i toliko emotivno da ne znam šta bih ni u privatnim razgovorima s tim ljudima govorio. Recimo kad sretnem, na primer, Jevreje naše koji su vrlo patriotski orijentisani prema Srbiji. Čak su ta zajednica jevrejska ovde je toliko patriotski orijentisana ka Srbiji, da je ona sasecala u korenu pojave tog nekog antisrpskog radikalizma kod nekog svog članstva. Oni su to uništavali u povoju. Znate, to je starozavetna pravda kod njih. Čim se pojavi, tu nema, izvinite, da li mogu da vas zamolim ako možete da usvojite moje argumente. To se odmah završava tako što, slušaj, napao si državu, tako ne možeš da se ponaša, snosit će posledice zbog toga. I to je vrlo važno. Dakle, da se radi o zajednici koja je lojalna. Ali je starozavetno ipak. Moram da dodam, dobro, moram da dodam. Je starozavetno. Oni su stari zavet. Yes. Tako je. To je njihova pravda. I kod nas se primenjuje starozavetna pravda kad nema drugih rešenja više. Znate, kad nema drugih rešenja, kad ne možeš već to da okrećeš obraz, znaš, da ti neko šamara, onda primenjuš ti starozavetnu pravdu. Daješ nekoliko puta priliku da neko koriguje svoje ponašanje. Ako ne može, onda mora vojska da se obračuna, tako, da zaštiti zemlju, narod, državu i tako dalje. Tako da se to i kod nas radi. Bilo je tih primjera u našoj istoriji. Recimo, kada je ubijen Pavelić, odnosno smrtno ranjen u Buenos Airesu, pa je posle umro od posljedica rana u Španiji. To je bila starozavetna pravda. Dakle, kada su svi mehanizmi za ostvarivanje zemaljske pravde i novozavetne pravde ne mogu više, ne mogu da se ostvare. Mislite da je to u očima Boga dozvoljeno? Da. Da, to se zove, u očima srpskog naroda je to dozvoljeno i to se zove sveta osveta. U očima Isusa Hrista, to je pitanje. Govorim da mi hrišćani imamo, da i nije Novi Zavet jedina naša sveta knjiga, nego i Stari Zavet i da zajedno čine Bibliju. Znači, kada nije moguće nikako ostvariti pravdu, onda se poseže za ovim što su radili Srbi koji su u Buenos Airesu likvidirali Pavelića. Dakle, to se zove sveta osveta na dinarskom prostoru. Tad se kaže ko se osveti,
ko se ne osveti, taj se ne posveti. Znači, ali to je samo u takvim slučajima. Dakle, kada ne možeš ništa, znači imaš iskonsko zlo protiv sebe, Pavelića, on iskonsko zlo, to je ta demonska energija. Znači, svi mehanizmi za ostvarenje pravde ovozemaljski ne postoje, niti ga novozavetna pravda može dosegnuti, onda se poseže za starozavetnom pravdom i to je to kako su oni njega likvidirali. I ovaj Jovović je dobio ulicu u Beogradu. Dakle, ne treba podcenjivati te čak i drevne metode. Kada više nešto ne možeš, odgleda posegneš za, u očaju, ali promišljeno, posegneš za tim i oni kažu, ti osvetnici koji gledate dokumentarne filmove i knjige, mi smo morali da zadovoljimo krv, jer oni su ubijali Srbe. Sekula Pavelić, Sekula Drljević i tako dalje. Mi smo morali da, oni su morali da dobiju tu lekciju. To sad s naše tačke gledište, kad pričamo ovako kao intelektualci u odelima, u džemperima, deluje drugačije, a oni su vojnici. Slede nam izbori koji jesu do duše za godinu dana u Americi 2024. Verovatno, ako bude bila stvarno ponovo trka Trump, Biden, to će biti jedan cirkus. U svakom slučaju ja očekujem od tih izbora da budu cirkus. Očekujem da će demokrate opet pokušati da pokradu izbore. Očekujem da će opet manipulisati sa onim glasanjem poštom i tako dalje i tako dalje. Ali očekujem da Trump neće biti da Trump ovoga puta neće predati pobedu onima koji su pokrali izbore, to su ljudi koji podržavaju Bajdena. Ali ono što je interesantno, ljudi su mene kritikovali kao ti Vuče stalo oko Trumpa i tako dalje, a ja sam tu najviše pričao o njemu. Jedna stvar je tu jasna. Dok je Trump bio predsjednik, naša geopolitička situacija je bila mnogo bolja i mi smo bili mnogo bezbedniji i sigurniji kao država od bilo kog pritiska sa zapada. I srušili smo Đukanović tada. Imali smo 4 godine da osmislimo da ga srušimo. A Trump je davao signale podrške tome. Kada je gurnuo ovog Duška Markovića na samitu NATO, ako se sećate. Kako da ne gurnuo ga, samo ovako malte ne ga uz ovaj se šokirao. Jeste, i kada ga je njegova savjetnica pitala što si to uradio, a Trump je rekao da uradio sam to jer je ona jedna obična cmizdrava kučka. I ja sam knjigu tu njegove savjetnice naručio samo zbog tog pasusa. Znači iz Amerike da mi stigne, samo preko Amazona, samo zbog tog pasusa. Da imam taj pasus. I drugu stvar je on ih je na Fox Newsu ismevao, ako se sećate. Kako da ne, da, kako da ne. Tako da, te 4 godine su bili jako dragocene, da ih bukvalno pregazimo. Vašingtonski sporazum mi se nije svideo. Nije se ni vama svideo. Pa sigurno. Evo, da, na kraju igramo jako malom prostoru koji je kao neki klanac i gledamo da prođemo našim brodom kroz taj klanac, da ona udari u stene s jedne i s druge strane. Tako da, ne znam kako bismo nas dvojica odigrali da smo bili u takvoj situaciji, na primjer. Ali smo dobili 4 godine predaha. Ako Trump dođe, dobit ćemo još 4 godine. I tad treba da rešavamo pitanje Republike Srpske i Kosova i Metohije. Znači, kad nam se ukaže taj vremenski okvir, mi moramo i taj mali vremenski okvir da iskoristimo tako da završimo naše nacionalne zadatke, naše nacionalno pitanje, da privodimo ka nekom normalnom oblikovanju, kao što je to bilo u Crnoj Gori. I pored Bajdena i svega, Srbi su sad najjači u Crnoj Gori. Uprko svemu, identitet je najjači. I ne bi bilo ni pokušaj odlaganja popisa, ni bojkota, da svi ne znaju da će Srbi biti većina. Biće većina. Sigurno. Tako da, moramo sad da se strpimo ovih godinu dana. Banjska nam nije trebala. Uopšte nam nije bilo potrebno to u Banjskoj.
Dakle, od Sretenja negde počinje izborna kampanja u Americi. Taj fokus njihov će, što se nas tiče, neće postojati maltene. On će, ako postoji, ići ka Ukrajini, ka Bliskom istoku, već drugde, kod nas će on padati. Dakle, da sačekamo do novembra kad su izbori, ako Trump pobedi, onda se više ni jedna odluka ne može doneti bez njegove saglasnosti. Uprkos tome što on u januaru tek preuzima vlast. U Americi je pravilo da ako jedan predsednik pobedi, drugi oko ključnih poteza mora da ga konsultuje. Znači, u tom interregnumu između preuzimanja vlasti i januara i 20. januara. Svetog Jovana preuzima vlast novi predsednik. Tako da sačekamo da se strpimo i da izdržimo. To je vrlo važno. Budemo strpljivi i da izdržimo. Vidjet ćemo šta nas sve čeka. Ne možemo biti sigurni. Maštovitost naših protivnika je ogromna. Jedna od tih maštovitosti je ovaj bojkot u Crnoj Gori. Ja mislim da to ne sme da im se izađe u susret uopšte. Onda Kurti na Kosovo i Metohiji će biti sve okrutniji. Ali to moramo da progutamo. Jer da bismo mi servirali odgovor, onda treba da budemo u poziciji da možemo da ga serviramo, a ne u poziciji da izgubimo. A kada je reč o Republici Srpskoj, ja mislim da ako Trump dođe na vlast, nema nikakvog razloga da ne dođe do samoopredeljenja i do razdruživanja Bosne i Hercegovine. I ujedinjenja sa Srbijom. Apsolutno. Srbija, Republika Srpska i Crna Gora treba da stvore jedinstvenu državu, Srpsku, i ja sam za to da se ta država zove Srbija. Makar imala federalni. Ne mora da se zove Srbija, Aleksandre, nemojte, molim. A vi ste iz Crne Gore, tako pravi? Nisam. A niste? Ba, Rosandići, ali Rosandići to sad je... Aha. Moj prade je Toma Rosandić. E, da, znam kako ne. Ovaj, da. Bajara, ali ovaj... Srbi, mislim, ova sad, jeli ovo koleno prvo, to su... Svi su Šumadinci. Naravno, naravno. I kod mene. Moji Rakovići su iz okoline Valjeva. I to sa stava da je bilo jedno žarište prvog srpskog ustanka. Tako da kad crnogorski separatisti gledaju da se sukobljavaju sa mnom, treba da shvate da su moji preci destabilizovali jugoistočnu Evropu 1104. Da, bolje da se zamisle. Bolje da se zamisle, da, to su isti geni. Tako da, ovaj, što se toga tiče, treba da se zove Srbija, država Srbije, Republike Srpske i Crne Gore, čak i ako bude federalna, na primer, možda bude Savezna Republika Srbija, koju će činiti tri federalne jedinice, Republika Srbija, Republika Srpska i Crna Gora, jer to je jedino normalno rešenje da Srbi stvore jedinstvenu državu. Ja sam za unitarnu državu, ali sad ne znam da li su i drugi za unitarnu državu. Jesu. Treba... Iz Republike Srpske, mislite da će imati protiv ili naši iz Crne Gore da se zovu Srbija? Ja mislim da ne. Pa mole Boga da se tako zovemo. Pa pogotovo što je njegov što govorio sva Srbija od Dunava do mora. Govorio je Srbija, to je jedina imenica i pojam. Znači, to je Srbija od Apatina do Bara i od Timočke krajine do Bosanske krajine. Moram samo još jedno pitanje, Aleksandre. Da li sam ja bio pravo kada sam govorio da za vreme Trumpovog mandata Vučić mogao komotno da jednostrano izađe iz Briselskog sporazuma? Ne znam, to je pitanje za Vučića, ali siguran sam da ako mu se ukaže sledeća prilika, da će iskoristiti. O drugim rečima, da recimo će sada imati, da kažemo, naknadnu pamet i da će izaći iz Briselskog sporazuma jednostrano ukoliko, recimo, Trump dođe u pobedi sad u januaru, ima mandat od još 4 godine. Pa mislim da s ovim iskustvom koje sada ima, ono je mnogo veće, da će onda povući poteze koji će biti na korist srpskog naroda. Dobro. Mislim da sam dovoljno diplomatski rekao, ja mislim. Jeste. Akademski, kada je akademski. Ovaj akademski. Aleksandre, prvo, hvala vam što ste našli vremena da budete gost kod mene u emisiji. Hvala vam što ste nam, i meni našim gledalcima, rekli neke stvari koje nismo znali iza kulisa Valdajske konferencije. I ako mogu samo da vas zamolim, da sledeći put u ime naše redakcije Kod 17 pozdravite gospodina Lavrova i Putina. Hoću, vrlo rado. Eto, i kažete, postoji jedan YouTube kanal tamo u Beogradu. U svakom slučaju, hvala vam. Poštovani gledalci, bio to Aleksandar Raković. Ja vas molim da u budući, ukoliko želite da gledate ovako kvalitetne i zanimljive goste, naravno da nas zapratite, to nam jako znači, znači celoj redakciji, da nas lajkujete. I do sledeće emisije, čuvajte se.